Jugoslavije nema već više od 30 godina, ali broj Jugoslovena raste. To su pokazali rezultati poslednjeg popisa. Od svih nacionalnih manjina u Srbiji se najviše povećao broj Rusa, očito zbog izbeglica, kao i Jugoslovena. Mi se pitamo zbog čega jača jugonostalgije. Da li je to žal za komunizmom ili za jednostavnijim i nekim bezbrižnijim vremenima? O tome razgovaramo sa Joškom Brozom, on je unuk Josipa Broza Tita, i sa Milošem Pavkovićem iz Udruženja Kraljevina Srbije. Dobro jutro, dobrodošli, hvala što ste ovdje. Dobro jutro. Zbog čega mislite da se povećava broj Jugoslovena? Zato što je žalo za onim vremenima sve veće. Mi smo onda imali sve, počevši od besplatnog školstva, besplatnog zdravstva, banje, lečilišta, topli obrok, prevoz, sve smo imali plaćeno. I danas toga više nemamo. Mladi sve više žale što nisu rođeni u ono vreme. Jer s mnogo mladih razgovaram, oni kažu, pa je li moguće da je tako bilo? Pa normalno da je tako bilo. A oni danas ne mogu roditelji da im kupe ni cipele kako treba jer nemaju od čega. Ali mislite da mladi ili da su se ovo izjasnili više ljudi koji su ipak nešto stariji? Ima i dosta mladih. Ima i dosta mladih. To je bitno. Znači da i oni polako saćaju da je bilo bolje vreme. Da, podaci pokazuju da se broj Jugoslovena nije povećavao, da se zapravo tek 2022. godine povećao, i to je prvi put nakon 1981. godine, odnosno nakon Titove smrti. Kako vi to objašnjavate? Pa znate kako, pošto se danas suočavamo sa nekim teškoćama u svakodnevnom životu, vidimo da smo svedoci velikih kriza, što pandemije koronavirusa, što ratnih dešavanja, i ljudi se nekako vraćaju u tu prošlost i slušaju od svojih predaka eventualno da je postala neka država gde se lepo živelo, mada ja ne bih mogao da okarakterišem da su to mlađe generacije u pitanju, pošto oni i ne znaju uopšte taj period i kako se tada živelo. Po mom viđenju, to su uglavnom neki stariji ljudi i starije generacije koje jednostavno imaju taj žal za mladost, što bi rekli, i sećaju se svoje mladosti i sećaju se te neke države koja ni u najmanjem smislu nije bila sjajna i dobra kako je mi sada možda zamišljamo i predstavljamo. Imala je jako veliki broj svojih mana i nedostataka. Tako da ja mislim da je to eto taj neka žal za nekim prošlim vremenima i za svojom ličnom mladošću. Naravno, kad je čovjek mlad, sve mu je bilo lepo i ja verujem da ću ja pamtiti ovo neko vreme kao možda najlepši period svog života, iako nije, iako su bile jako velike turbulencije i teški trenuci. Gospodine Broz, da li ovo na neki način pokazuje neku vrstu nostalgije za komunizmom koga se mnogi danas odriču, a opet sa druge strane ljudi jesu i za jaku socijalnu zaštitu i za jaku državu? Kako to vidite? U svakom slučaju, mi nikad komunizam nismo ni dočekali, da budemo načisto jasni. To je bio socijalizam. Komunizam nigde nije uspeo do sada, osim, ne znam, u Izraelu, kibuci, šta ja znam, ali je žal za tim dobrim vremenima da smo mogli da putujemo sa pasošem koji je bio najvredniji na svetu. Znači, mogli smo sve. Danas, nažalost, je ova cela situacija koja ide sve gore i gore. Rat u Ukrajini, znači sve što se događa je narodu toliko teško da shvate. Jer svi živimo u nekoj neizvestnosti šta će se dogoditi sutra. A onda se nije razmišljao o tome šta će se dogoditi sutra. Tada smo živeli dan za dan, za budućnost. E sad, budućnost ne znamo jer ne zavisi od nas. Onda je zavisila od nas, a sada više ne zavisi od nas. Ili nam se možda samo činilo da zavisi od nas? Mislite li da jeste zavisila zaista od ljudi? Pa jeste, sami smo sebi određivali šta ćemo i kako ćemo. Niko nas nije terao. Nisu nam dolazili stranci da nam kažu morate ovo, morate ono, morate. Ne možete ovo, ne možete ono. A danas vidimo kako živimo i kako nam stranci određuju da li smemo, da li ne smemo i sve što nam radi. Gospodine Pavkoviću, koliko je uticaj i samog kralja Aleksandra imalo na postavku Jugoslovena i uopšte da se ljudi danas izjašnjavaju kao Jugosloveni? Da li ljudi više se na to osvrću ili na ovaj period komunizma? Pa znate kako, danas se potpuno zaboravlja činjenica da je
Jugoslavija stvorena u vreme kralja Petra I. i kralja Aleksandra I. Karađorđevića i to se onako nekako jednostavno prećutno prelazi preko toga. Naravno, tog perioda se niko i ne seća, nemamo prosto žive ljude iz vremena kraljevine Jugoslavije. Uglavnom imamo ljude koji još uvek se sećaju perioda, da kažem, Titove Jugoslavije, ali isto tako što moram da kažem, Josip Broz Tito je bio jedan od premijera, predsednika vlade Kraljevine Jugoslavije, odnosno Demokratske federativne Jugoslavije na samom završetku Drugog svjetskog rata. Mi ako pogledamo ta neka sećanja, ona su, da kažem, subjektivna. I naravno da je u periodu Titove Jugoslavije bilo jedan jako veliki broj ljudi koji jako dobro živeo. Imali smo povlašćene slojeve stanovništva, vojsku, policiju, državnu administraciju itd. Ali s druge strane, uvek se zaboravlja da je jako veliki broj ljudi jako teško, jako loše živeo. Iz te Jugoslavije Titove je otišlo 2 miliona ljudi na privremeni rad u Nemačku, u druge zapadne zemlje koji su se vratili ili se nisu vratili. S druge strane, ako pogledamo kako je ta država završila, i u kakvom se jednom strašnom ratu raspala i koliko je zločina proteklo iz tog rata i sve to mi danas proživljavamo, ne možemo reći da je ona nudila neku perspektivu i neki bezbrižan život. Htio sam da pitam gospodina Pavkovića, da li među monarhistima ima oni koji baštine baš tu Aleksandrovu jugoslovensku ideju? Znate kako, mi smo imali taj neki istorijski put i naravno da je kralj Aleksandar bio jedan od najvećih zagovornika jugoslovenstva i to onog nekog integralnog jugoslovenstva gde bi se svi odrekli svojih nacionalnih pripadnosti, svi bi postali jugosloveni po nekom principu italijanskog ili nemačkog ujedinjenja, a na kraju krajeva i po nekom američkom principu gde su svi postali Amerikanci. Nažalost, ta ideja je zakasnila. Ja neću da kažem da je loša ili ovakva ili onakva, ali jednostavno u tom vremenu je već bila zakasnila da se ta ideja ostvarila u 19. veku. Ja verujem da bi mi dan danas živjeli u Jugoslaviji i bili Jugosloveni. Aha, ali mnogi i kažu sada nakon eto koliko vremena da je to bila i greška uopšte, ujedinjenje jugoslovenskog naroda, jel te, i mnogi se i odriču sada. Pa jeste, to je vrlo teško i komplikovano pitanje, ali u tom periodu kada je Jugoslavija nastajala, prva Jugoslavija posle Prvog svjetskog rata, to je bilo, ja smatram, jedino moguće rešenje koje i u tom trenutku se nismo mi do kraja pitali. Znači, tu su velike sile odlučivale. Mi sada retroaktivno tumačimo neke istorijske događaje ili kažemo zašto kralj Aleksandar nije prihvatio Veliku Srbiju, a zaboravljamo da je ona bila nuđena tajnim ugovorom. Kako smo mogli da prihvatimo Veliku Srbiju koja je nuđena tajnim ugovorom i za koju niko nije znao šta će pripasti Italije, šta će pripasti Bugarskoj, šta će pripasti nekim drugim zemljama itd. Tako da, vrlo je, kažem, to sad nama lako da pričamo o nekom istorijskom trenutku kome nismo živeli, a svi činioci koji su tada živeli i radili su bili za to neko ujedinjenje. Gospodine Broz, da li vam se čini nekada da, iako je vaš stav da je u ono vreme bilo bolje, ali da li vam se nekada čini da ljudi previše idealizuju to vreme? Možda upravo zbog ovoga što je gospodin Pavković rekao, jer je to vreme njihove mladosti. Pa onda zaboravljaju na nešto što nije bilo dobro u tom sistemu, na primjer nedostatak političkih sloboda ili slično. Kažem da je to vreme za narod bilo bolje. Jer ako ti imaš besplatno zdravstvo, besplatno školstvo, imaš prevoz, imaš banje, imaš odmaralište... Dobro, ali imamo i sada i besplatno školstvo i zdravstvo, što se prevoza tiče... Gde imamo besplatno školstvo? Kod nas u Srbiji. Ko kaže to? Pa besplatno je školstvo, osnovne škole su besplatne, srednje škole takođe. Ko kaže? Mi smo tada dobijali knjige. Sad će navodno. Dobro, samo školovanje je besplatno i unazad već koliko. Sve stranke u predizborne kampanje istu priču pričaju koju smo mi u ono vreme imali. E sad nisu ostvarili. Je li besplatno zdravstvo? Pa na isti način funkcioniše kao i pre, je li tako? Je li funkcioniše na isti način kao i pre 40 godina ili pre 20 godina ili pre 10 godina? Nije tačno, nije tačno. Evo vam primjer. Za operaciju kuka su zakazani za 2033. godinu, to je za 10 godina. Da, dobro, to su sad ovi problemi o kojima se sada priča. U zakonu piše da su lekovi za srce, za krvotok besplatni, da trebaju da idu na recept. Ne. Ne može da se dobije na recept. Ja znam zato što ja to koristim.
a ti lekovi koštaju 1.6800, 1.4600, 1.3 i nešto, kako će onaj penzioner koji ima 15.000 penziju to da sebi kupi? Normalno ne može. I znači da smo ipak zaostali za to vremena. Ako ćete da nam napravite sada paralelu sa tim vremenom, kako je tada bilo? Ništa, odeš kod lekara, dobiješ lekove, dobiješ sve. Odeš u školu, dobiješ sve, od uniforme pa do knjiga, do svega ostalo. Da. I gospodine Pavković, je li su upravo to ti razlozi zbog kojih su ljudi nostalgični? Pa zaboravljaju na te neke manjkavosti koje su sigurno postojale. Pa verovatno da je i ta Jugoslavija imala neke svoje prednosti, ne mogu da kažem. I neki taj sistem pokušavaju da izgradi neke prednosti. Koliko je to realno u praksi bilo, i to je diskutabilno, i za koga je bilo i za koga nije bilo. Ali mi danas kada se osvrnemo i pogledamo tu Jugoslaviju, mi nemamo ni jednu tekovinu koja je opstala od te države. Niti je opstala ta država, niti je opstao takav politički sistem, niti bilo šta drugo osim kulta Josipa Broza Tita. Znači, ništa drugo od te Jugoslavije nije ostalo. A kako to objašnjavate, taj kult Josipa Broza Tita? Kult Josipa Broza Tita, zato što je toliko godina vladao, nije bilo rata. To je osnov svega. Znači, i svom narodu je pružio. Mi nismo imali ovolike razlike kao danas što imamo. Mi danas imamo ili je enormno bogate ili enormno siromašne. Tad je bilo većinom srednja klasa. Ne kažem da nije bilo grešaka, da nije bilo raznih problema i da nije bilo i siromašnih. Bilo je, ali svako je mogao da radi. A danas? Danas ne možemo. Zbog čega opstaje kult Josipa Broza? To je jedna decenijska propaganda koja je bila plasirana u svim medijima, u svim žanrovima kulture, popularne, u štampi. Jednostavno, toliko godina ako se ponavlja neka priča, verovatno ona i jednostavno se, što kažu, primi. A s druge strane, ljudi vole kod nas, vole da imaju nekog vođu, vole da neko može da reši sve njihove probleme. Nekako nemamo izgrađen tu političku kulturu da postoji sistem institucije, nego najviše volimo nešto preko veze, da nam neko nešto sredi i onda je najbolje da imamo nekog čoveka koji ima svu vlast u svojim rukama i da može da nam učini sve, onako što bi rekli, čarobnim štapićem. Ali s druge strane, ako se pogledaju ekonomski pokazatelji te Jugoslavije, mi možemo vidjeti u potpunosti da je ona bila u jako lošem stanju, baš upravo u tom ekonomskom stanju. Živjela je uglavnom na osnovu strane pomoći i američkih kredita koje mi dan danas otplaćujemo. I onda, iako se kaže da smo tada nešto imali besplatno, mi to sada upravo plaćamo. I mi smo jedina Srbija, jedina zemlja bivše Jugoslavije koja još i dalje plaća kredite iz Titovog vremena. Druge zemlje su to na neki način regulisale, a s druge strane Srbija kao najveća zemlja bivše Jugoslavije preuzela najveći deo tih dugova, tako da još narednih godina ćemo mi to plaćati. Tako da nema ne slažem se sa tim. Prvo, mi ne plaćamo kredite iz Titovog vremena. Plaćamo, Jugoslavija je bila dužna 10 milijardi kad je on otišao u bolnicu. 8 milijardi je posle Veselin Đuranović zadužio državu kad je on bio u komi. To sad plaćamo. To su ti krediti koji se plaćaju. To je podeljeno po republikama. Nažalost, Srbija imala najviše gubitaša u koje te pare ulagala, a Slovenija i sve ostale republike su to koristile kako treba. I zbog toga je to. Nije tačno. Tih 10 milijardi mi smo mogli da rešimo za 24 sata da on nije se tako razboleo. Jer to je, imali smo sve. Mogli smo, kažemo, vi kupite toliko aviona, vi toliko brodova, vi toliko vozova i mi bi sve to rešili. Dobro, što nije rešio tada, eto, pre nego što se razboleo? Pa zato što to nije bila neka cifra. Evo, koliko sad duguju sve republike? Koliko duguje Srbija? Koliko duguju sve druge republike? Znači da to nije to. Drugo, mi smo, tačno je da smo dobijali veliku pomoć od, i pogotovo od Amerikanaca i šta ja znam, ali trebalo je podići ovu zemlju koja je bila razrušena. Da. E sad, znate šta je zanimljiv podatak? Čak i u Sloveniji, koja se inače prva odcijepila od Jugoslavije i prva se pridružila Evropskoj uniji, 45% ispitanih i dalje kaže da je raspad Jugoslavije bio štetan. Kako to objašnjavate? Pa znate kako, i prva Jugoslavija nastala između Beograda i Ljubljane.
nekako je Zagreb je preskočen. Tako da su Slovenci uvek imali tu želju i volju da uđu u tu neku zajedničku državu. A ako pogledamo istorijski, u toj Titovoj Jugoslaviji Slovenija je najbolje živela. U Sloveniji je bio najveći standard. U Sloveniji je nekako se najviše se možda i ulagalo. I jednostavno, možda oni imaju najviše razloga i da žale za tim periodom, zato što su jednostavno imali tu neku privid neke socijalističke države, neku sigurnost, a imali su u okviru tog sistema najbolji životni standard. I eto, verovatno da iz tog nekog razloga se oni prisjećaju tog perioda. Nisu imali ni ta traumatična iskustva raspada Jugoslavije, to je relativno i kratko trajalo u Sloveniji, tako da se sada možda neke generacije ponovo prisjećaju tog perioda i žale, uslovno rečeno, za tim vremenom. Hvala mnogo što ste danas bili naši gosti. Hvala i vam. Hvala.